naš zadnji razgovor je bio da imamo jedan novi obrazovni profil, međutim, među vremenu se desila promjena da ćemo imati dva nova obrazovna profila. Tako da, u pravu ste, mi smo predali planove upisa i škole, i opština, i okrug, i školska uprava. Pre par nedelja je izašao preliminarni konkurs za upis učenika u prvi razred srednje škole. Preliminarni zbog toga što se vrši još provjera šifara i naziva profila tačno, ali skoro je to 99% pa konkurs koji će izaći za neki dan, završni pravi konkurs. Ekonomska škola Pirot je dobila 4 obrazovna profila. Ono što je bitno da kažem da su svi obrazovni profili 4-godišnji, što znači da učenici nakon završetka školovanja mogu da nađu posao i da rade u struci, znači imaju zanimanje, imaju zanat, imaju diplomu, što je bitno, ali takođe diploma bilo kog od obrazovnih profila na školi omogućava upis na fakultete u Srbiji i van Srbije i to je bitno da omogućava upis na bilo kom fakultetu. Tako da, obrazovni profili su, dva su stara, odnosno profili koji već postoje u školi duži niz godina, to je kulinarski tehničar, znači to nije kuvar treći stepen, to je kulinarski tehničar, gde takođe postoji mogućnost upisa na više škole i fakultete, i to je profil koji inače upisujemo svake druge godine. I drugi profil koji postoji u školi je ekonomski tehničar, koji postoji od vajka, da kažem, postoji od začetka profila, s tim da je pre par godina profil inoviran i radi se po standardima postignuća, ishodima i tako dalje. Znači, i tu sada postoji biro i tako dalje. To su profili koji postoje i dva nova obrazovna profila su turistički tehničar. To je profil koji mi prvi put imamo u školi i potpuno je nov. I oni iz oblasti trgovine, gostinstva i turizma. Profil je interesantan zbog toga što pruža mogućnost za zaposlenje nakon škole. To su hoteli, agencije, turistički restorani, lokalne samouprave i tako dalje. Znači, turistički tehničar takođe pruža mogućnosti za upis na bilo koji fakultet dalje, da li je to oblast ekonomije, turizma, pravo i tako dalje. I novi obrazovni profil je finansijsko-računovodstveni tehničar. To je profil koji jeste nov po nazivu, a u stvari nastaje sublimacijom, odnosno spajanjem dva obrazovna profila, to su finansijski administrator i finansijski tehničar. I, kažemo, ta dva profila nastaje finansijsko-računovodstveni tehničar. To je profil koji je najviše vezan za ekonomiju, za računovodstvo, za finansije, tako da i sa tim profilom, sa diplomom tog profila, može se radi u računovodstvenim agencijama, u bilo kom preuzeću, ustanovi gde postoji služba računovodstva, finansije i tako dalje. Tako da, za razliku od FA, od administratora, koji je bio usko vezan za računovodstvo, ovde sad dodate i finansija, tako da, kaže, pruža mnogo veće mogućnosti i za posao, ali i za dalje školovanje.